bez ustručavanja. Dobro večer, dobrodošli u najnovije izdanje emisije Bez ustručavanja na KTV televiziji. Hvala što pratite i naš YouTube kanal Bez cenzure. Tamo možete pogledati sve naše emisije Bez straha, Bez pardona, Bez ustručavanja i Bez cenzure. Moj večerašnji gost je Petar Peca Popović, novinar, rock kritičar, publicista i tako dalje, ali čovjek koji se uvek bavio onim čime voli, tako da nije rock kritičar jer ne kritikuje one koji su neuspešni u svom poslu. Dobro večer, dobrodošli. Hvala vam na pozivu i bolje vas našao. Hvala što govorite za emisiju Bez ustručavanja. I želim da vas pitam, pošto ste rekli da se niste odrekli svoje domovine, da Jugoslaviju smatrate također svojom domovinom, da se ne odrečete ni Srbije, ni Beograda. Šta znači biti Beograđanin? Evo sada, 2024. godine, pa ćemo ići unazad. Šta znači biti Srbin, šta znači biti Jugosloven? Šta je Beograđanin kao pojam? Pa ja se bojim da je izgubio osnovni smisao. Danas, kada u javnom saobraćaju neko kaže krug dvojke, to onda znači da ste izdajnik, da ste nepatriota, da ste čovek koji mrzi sve ostale koji nisu iz kruga dvojke, da pripadate nekoj samozvanoj lažnoj eliti, da zagovarate nešto što nije prirodno ljudima rođenim na ovim prostorima, pa kad se taj prostor suzi, onda se kaže niste i za ljude koji su rođeni van kruga dvojke. Prosto, ja se tu ne prepoznajem mnogo zato što ja nisam rođen u krugu dvojke. Ja sam kućna radinost, ja sam rođen u kući. U kući kojoj sam rođen stanujem i dan danas. A to je van kruga dvojke i na to sam ponosan. A kad kažete meni šta bi trebao da bude Beograđanin, to bi trebao da bude čovek koji podrazumeva sve one vrednosti za koje je 6 miliona ljudi poginulo boreći se oko tog toponima koji se zove Beograd kroz istoriju. To su one vrednosti koje su 115 puta u istoriji bile rušene. To su one vrednosti zbog onaj magnet koji je privlačio najtalentovanije i najvažnije ljude sa prostora istog jezika i istih emocija. To je onaj centar koji je nekad bacao svetlo daleko i koji je svojom unutrašnjom privlačnošću bio motiv da razni talentovani ljudi tu dođu, demonstriraju svoje vrednosti i ostave civilizacijski trag. Beograd nije zbir betona, asfalta i stakla. Beograd su ljudi. Koji su zastupajući svoje vrednosti njega afirmisali i čuvali i povećavali mu taj magnetizam. Takvih ljudi danas puno u Beogradu ima, da se ne lažemo. Ali kako živimo u civilizacijskoj inverziji, kako su došla vremena gde se traže druge vrednosti, gde su biblijske vrednosti zamenjene sa biblijskim grehovima. Onda, kad nekome kažete on je Beograđanin, onda mu natovarite sve ono što vama, što se vi tih vrlina koje se vi stidite. I bojim se da će još mnogo vremena proteći da se rehabilituje smisao toga da bez stida ponosno kažete ja sam Beograđan. Kada kažete Beograd je izgubio pojam koji je imao, da li ga je izgubio ili ga je promenio? I da li se vi možda niste navikli na tu promenu ili odbijate da se promenite na gore?
Pa nisam ja u pitanju, ja nemam pravo da govorim o drugim ljudima koji se tu mogu prepoznati ili ne mogu prepoznati, ali ja i dalje mislim da biti Beograđanin podrazumeva osobu koja ima razumevanja za sve ovo što se događa. I za sve ono lepo i za sve ono ružno. Ali ja mislim da u biti Beograđanima teško, pravim Beograđanima, teško pada ova podela u kojoj žive. Znate, mi možemo da se razlikujemo u našim stavovima, u našim ubeđenjima, u boji naše kose, u tome za koju ekipu navijamo, u koje pozorište idemo, koji televizijski program gledamo. Ali ne smemo pri tome zbog toga da se mrzimo. I to, ja mislim, da najteže pada starim Beograđanima. Onima koji sebe tako doživljavaju. Ja ne mislim da su Beograđani samo oni koji su rođeni u Beogradu, nego oni koji prihvataju obavezu prestolnice, koji razumeju šta ona mora da znači i šta ona mora da širi oko sebe. Ne sme nikada širi netoleranciju, ne sme nikada širi mržnju, ne sme da širi nerazumevanje prema onima koji su drugačiji. Ja sam odrastao, prosto ja živim u kući u kojoj sam rođen. I jedini sam stao sedelac u toj ulici. A znate, mi živimo u vremenu u kome se sve menja. I znate, morate da se naviknete na stvari, na novotarije. Ja se na to navikavam. Da li sve razumem? Neke teško razumem, ali moram da prihvatim. Tako je vreme. To su novopobednici. Novopobednici donose svoja pravila. I vi morate ili da se uklopite ili da budete po strani. Ko je pobednik? Ko je pobednik u Beogradu? A pitam vas ovo zato što sam ja životni nomad. Ja sam na 2 godine menjao prebivališta. Živeo sam u Beogradu, živeo sam u Novom Sadu, živeo sam u Odžacima, živeo sam u Somboru, pa ponovo u Beogradu, pa stalno sam menjao i stalo sam došljak. Evo, pitam vas kao starosedeoca. Funkcionalna zajednica je upravo funkcionalna zbog toga što uzima za sebe dobro od novopridošlih, a taj se novopridošli uklapa u tu zajednicu i ne gubi ono sa čim je došao u tu zajednicu. A da li je Beograd funkcionalna zajednica i da li Beograd čuva ono dobro što mu je ostalo ili ga ovi koji dolaze u njega menjaju bespovratno? Ja nemam pravo da donosim definitivan sud. Ja vam moram reći moje osjećanje. Nekad su pridošlice svojim talentima, svojim vrlinama bogatile Beograd. Da. I kao takvi prihvaćeni u Beogradu. Kad vi danas kažete beogradske legende, ove aktuelne, u muzici, u sportu, u književnosti, u filmu, vi ćete videti da mnogi od njih nisu rođeni u Beogradu. Tako je. Ali bez njih Beograd ne bi bio Beograd. I kroz istoriju Beograd bez takvih ne bi bio to što jeste. Ali se bojim da smo sada došli u situaciju da novopobednici nameću svoja pravila. Ko je pobedio? Pobedili su novodošli. Kakvi su oni? U čemu se sastoji njihova pobeda? U praksi. Kako to izgleda u praksi? Parkiraju mi se na kapiju. Evo, kako da vam kažem, meni nikad ne bi palo na pamet da se na tuđu, ispred tuđih vrata ili na tuđu kapiju parkiram ako sam s autom. Ne kažu vam u prolazu dobar dan. Živim u kraju u kome po propisima je dozvoljena izgrađenost placa. Bila je 20%, pa je dignuta na 40%. Sada je izgrađenost placeva između 70 i 95%. Znate, nekad je bio zakon da ste smeli da gradite, ako gradite kuću na 20% ili posle na 40%,
morali ste da imate prizemlje, sprat i potkrovlje. Ja sam pre 12 godina doveo nekog sa vlasti u Beogradu, pokazao mu kuću do mene i rekao, izvinite, kome da se žalim? A pitali su zašto? Pa zato što je suturen višli od mog potkrovlja. Dakle, više pravila nema. Više pravila nema. Sve se može uraditi ili silom ili sa parama. A kad ste pobednik, onda tu svoju nadmoć i demonstrirate. Onda i demonstrirate. Tužno je, ja kad pođem od moje kuće do najbliže samoposluge, to vam je recimo kilometar i 300 metara, prođem celom mojom ulicom, prođem kroz park, prođem pored trga gde je bila moja osnovna škola, gde je bila moja gimnazija, uđem u samoposlugu, možda se pozdravim sa dve osobe. A nekad, da bi došao od moje kuće do ćoška, makar sam 30 puta rekao ili dobar dan, ili ljubim ruku, ili kako ste. Sada, eventualno, svaki treći dan kad prođem nekom klimnem glavom. Sjećate se spota nekako s proleća koje su odradili Zorana, Bijela i Koja. I tu su beogradske legende u tom spotu. Ko bi sada ušao u taj stan? Eto, ta pesma... Pa nisam pesma... ja, pravo da vam kažem, ne smijem ja da budem čovjek koji bi, selektor, koji bi to pravio. Jer svaki moj izbor bi uvredio nekog od novopobednika. Znate, ja sam se zamerio mnogim ljudima. I nedavno sam se zamerio jednom razgovoru. Kad sam rekao da gradonačelnik Beograda mora da bude osoba rođena u Beogradu. Zašto? Zašto? Taj ko je rođen u Beogradu, on ima u komšiluku nekoga ko će mu kazati: sine, komšija, pa šta to radiš? A kad ste novopobednik, dođete u Beograd, uništite ga za uvek, kao što je uništen posljednjih 10 godina. I kome polažete račune? Samo svom šefu. Uništite glavni trg, uništite važan trg, preimenujete ulice, preimenujete trgove, imate komisiju čiji je mandat da promeni, ali vi kažete nećemo one Hrvate, pa date ime ulici nekoga za koga kažete to je bio vizantijski vladar koji je bio nama naklonjen. A onda ne znate istoriju, pa ne znate da taj je naplaćivo danak Srbima, prasrbima naplaćivo danak, a tom koga ste izbacili, čije ste ulicu preimenovali, zaboravili ste da su ga ubile ustaše. Je li on imao pogrešno ime i prezime? Po vašem ukusu. A ko je vas ovlastio da vi imate taj ukus? Ko je vas ovlastio da menjate? Ko je vas ovlastio da pravite ruglo od Beograda, da ne polažete račune? To je pitanje. Šta hoću da vam kažem? To je pitanje svih pitanja. Ali nikada... Koliko vi imate obavezu da volite grad na čijem ste čelu? Vi morate ga voliti. Vi morate da imate viziju. Iz te vizije izlazi strategija i onda, da biste sproveli bilo koju vašu ideju, vi morate da imate nekoga ko zastupa tradiciju tog grada, ko zastupa kulturu tog grada i ko štiti ono kako bi taj grad u budućnosti morao da izgleda. A ne da po vašim ukusu i vašim kompleksima prepravljate gradove. Nikada nije više bilo došljaka u Beograd nego posle Drugog svetskog rata. Nikada se Beograd nije više izgradio nego posle Drugog svetskog rata. Nikada se više ulica nije promenilo i po imenu i po izgledu nego posle Drugog svetskog rata. Dakle, mi zamišljamo isto da su ti
Ličani, Kordunaši, Banici došli, okupirali Dedinje itd. itd. Ali već posle, pa i ta generacija i već generacija posle toga je generacija ono baby boom, generacija koja je hvatala tok sa zapadom, pravila koncerte, festivale i tako dalje i tako dalje. I Beograd je bio svet i tih 50-ih i tih 60-ih. Dakle, može se, istorijsko iskustvo nas uči da ako imate dobar kulturni obrazac i ako imate jedan grad koji je otporan i na razaranja i na različita doseljavanja, ta prestonica ostane prestonica. Da li su, zašto je sada ovo što doživljavamo u 21. veku nekako sumornije i katastrofalnije od onoga što smo doživljavali pre zaista prave katastrofe, a to je razaranje Beograda 41., 44., 45. Znate, Beograd je 1901. imao 37.000 stanovnika i imao je prosječan životni vek oko 35 godina. Mm-hmm. Aprila 41. Beograd je imao 301.000 stanovnika. Vi kažete najbrže se razvio posle rata. Ne, najbrže se razvio 60-ih. 60-ih godina da, je najveći broj stanovnika da. Dobio Beograd. Ja sam rođen u Beogradu koji je imao 387.000 stanovnika sam se rodio. Sad je to 6 puta veći grad. Mm-hmm. Ali on je ispao iz svojih gabarita. Znate, Pariz je najviše rasturio od svih vojski, od svih osvajača, od svih zulumčara. Taj Osman, čuveni arhitekta, koji je u 60. godinama 19. veka rasturio ceo Pariz. Mm-hmm. Te ulice koje je napravio i dan danas funkcionišu. Veliki bulevari. Da, i te kocke stoje i dalje od Osmana. Znate, njega su mrzeli u ono vreme. Mm-hmm. Ali to što je on napravio funkcioniše 170 godina. Uporedite ih sa Vesićevim kockama. Ali izvinite, vi danas promenite kocke na trotoaru koje ne važe dve nedelje. Znate, nama treba nešto što trpi vreme. Ja razumem na istorijske okolnosti. Nisam ponosan kao što smo sve prošli. Ali nešto mora da ostane zbog kvaliteta onog što ste uradili. Ne zbog samilosti onih koji vas napadaju i ruše, zbog neprijatelja, zbog bombardovanja, zbog hordi, zbog raznih vandala. A nešto mora da ostane. Mora na nekom zidu da stoji neka tabla, kao u Parizu, na svakoj kući znate koja arhitekta i koje godine je to napravljeno. Ne. Svako misli da je njegovo pravo da ruši i da pravi nešto bolje i novije. To smo pokušali s Dubrovnikom, pa nije ispalo dobro. Ali ako ne možemo tamo, daj da uradimo nešto gde možemo. A možemo da rušimo kuće sa važnim adresama. Znate, te kuće pod zaštitom nisu one pod zaštitom samo zbog arhitekture. One su zbog duhova dobrih svojih stanara. Jer u svakoj kući postoji neka priča, neko važan koji je nešto uradio u prošlosti za taj grad. Ne za Beograd, za Novi Sad, za Niš, za Suboticu, za Zrenjanin. Uvek postoje duhovi neki koji moraju da ostanu u tim zdanjima. Jer bez priče i bez poštovanja tih dobrih ljudi koji su videli dalje od svog života, koji su nešto važno napravili za svoju sredinu. Ako se njih odreknemo, onda ćemo pristati na novopobednike i na njihovo shvatanje sveta. Ja sam došao, sad je sve moje. E pa ne može tako. Ne može tako. Svi smo prolazni i sve je prolazno. Ne znam u kom gradu je usvojena međunarodna konvencija gde se zabranjuje da se menja duh grada, da se menja struktura grada koja je, ne možemo kažemo, večna, ali koja traje vekovima
unazad. Evo sada je priča o tom generalštabu, to mesto gde su se obučavali srpski vojnici traje koliko? Od 1836. Ja mislim, a sada će je stara zgrada generalštaba, da. Odnosno vojne. Da. Ja ne znam... Sada ja će ne to biti hotel ili šta, sa skupim apartmanima. Da. Ali znate šta? Pokazalo se da ovo što se dešava sa generalštabom, da to nije ništa novo. Kad god je neko naumio nešto u Beogradu, on je zapalio. Pa je kupio, pa je napravio. A sad ovi su to lepo bombardovali, pa su rekli kad ovi pale, pa uzimaju zašto i mi što smo to srušili ne bi uzeli. A to je procedura. Da, ali priznajte da će biti tu malo ružno. Imate tu transverzalu, tu ulicu koja se zove Nemanjina. Imate željezničku stanicu koja je bila velika radost kad je voz 1884. ušao u Beograd preko Starog mosta kad je došao prvi voz. Pa je trebao da krene na jug, pa je onda predsjednik vlade, radikal, tako Nikola Pašić, se plašio železnice jer će železnica da upropasti Srbiju. Nije to bez veze što nam se dešava danas sa tim raznim strahovima. Dakle, kad krenete od te željezničke stanice, pa naiđete na ono strašilo koje stoji ispred željezničke stanice, za koje još ne znamo koliko nas košta i što je na otvaranju rečeno da će tu 30.000 ljudi svaki dan prolaziti, da će to biti centar Beograda. Pa sad i kad pljušti, niko se ne zavuče ispod tog strašila da ostane suv, nego beže ispod onih javnih kuća okolo. Dakle, pa pođete uzbrdo, pa naletite na te dve projektovane ogromna solitera. Pa onda dođete do Slavije, do one bare što je napravljena, što je bara koja bi trebala da svira, koju zovu vodoskok. Umjesto se naprave neki prolazi podzemni da ljudi mogu da prolaze, a ne da se ustavljaju saobraćaj na toj važnoj raskrsnici. Pa onda ćete dobiti, kad pođete ka Londonu, ogroman kompleks gde je srušena jedna divna zgrada pod zaštitom države. Da li znate da sam našao osobu koja je rođena u toj zgradi? Eno je živi na Floridi, ima 102 godine. Vozi auto i dobila je prošle godine nagradu za ekološki pokret u svojoj opštini na Floridi. Dakle, gospođa Anđelka mi je pričala kako je tu odrastala i pita me da li je moguće da u Beogradu ne postoji savest koja će kazati pa sačekajte, ne može sve da se sruši. Nešto mora da ostane. Da podsjeća kakvi su ljudi tu rođeni. Šta su oni radili živeći u glavnoj ulici u Beogradu? Kakav su trag ostavljali? Kakve su oni mirise i boje znali? Kakav su oni Beograd slavili? I kome su se oni divili? E, to je sad taj problem koji, kažem, nisam pozvan o tome da pričam, ali kad ste započeli razgovor, imam pravo da kažem šta mislim. Jer ja plaćam ceo život porez u tom gradu. Da, Beograd, gde je sad moj Beograd? Poslušajte i tu pesmu, pogledajte reklame, vrlo brzo se vraćam u studiju. Bez ustručavanja. Hvala što ste sa nama i posle reklama. Emisija Bez ustručavanja na KTV televiziji. Petar Peca Popović, novinar, publicista, moj večerašnji gost. Hajmo sada, rekli ste strašilo za spomenik Stefanu Nemanji. Vi ste i Srbin, ne odričete se Srbije. Pa sada, ako sam vas pitao šta to znači biti Beograđanin, šta to znači biti Srbin, jer će vam mnogi zameriti da jedan spomenik koji bi trebalo da predstavlja neku počast utemeljivaču srpske države i njegove svetorodne dinastije, vi nazivate strašilom. Kakav ste onda vi to Srbin i šta znači biti Srbin po vama?
ja nazivam spomenik Strašilom. Ne nazivam sigurno Stefana Nemanja. Ne zaboravite da je njegov sin sa njegove humke u Hilandaru doneo Tamjaniku i Prokupac u Srbiju. I to je dono u svetorodnu župu. A kad kažete šta znači danas biti Srbin, ne zaboravite. Ja sam kao autostoper. Sa 16, 17 i 18 godina. Putujući po Evropi, kad sam dizao pare, potpisivao se ćirilicom. Ne kažem to da je to dokaz da sam ja dobar Srbin. Mm-hmm. Ali ne zaboravite, u mojoj ulici je 60-ih, 50-ih godina samo u našu kuću dolazio pop. Da sveti vodu, da nam čestita Svetog Jovana, da seče kolač u našoj kući, ne u crkvi. Znači, vi pišete ćirilicom, vernik ste, odnosno u vašoj kući je, ne ulazim u vaše verske... Ja se izvinjavam. Moj otac i moja majka su se venčali u najstarijoj Beogradskoj crkvi Svetog Petra i Pavla u Topčideru, napravljenu između 1841. i 1845. pored kuće knjaza Miloša. Tu se krstila moja sestra, tu sam se krstio ja. Tu sam se venčao ja. Tu su se krstio moj stariji sin Bogdan, moj mlađi sin Dušan. Tu se nedavno krstio moj unuk Petar. Dakle, o toj crkvi sam ja na trećoj godini istorije umetnosti pisao seminarski rad kod profesora Dejana Medakovića. Dakle, moje odrastanje je vezano za tu crkvu. Ja znam apsolutno sve sveštenike koji su prošli nogom kroz to, kroz taj hram. Dakle, ja se ne hvalim pri tom da sam vernik. Ja sam Srbin koliko moj gabarit meni dozvoljava. Ja nikad u životu nisam rekao da nisam Srbin. Nikad u životu. Ali ja ne mogu da budem Srbin po modelu koji je ovaj trenutak traži. Niti možete da budete novopobednički Beograđan. Ja ne mogu da pristanem. Šta karakteriše ove druge Srbe, pošto su drugosrbijanci pojam koji je malo izlizan, ali te Srbe na koje vi ne želite da ličite, koji je njihov Photoshop? Fotorobot, odnosno šta su njihove glavne političke, mentalne, vrednostne karakteristike? Nisam ja ovde da budem sudija, ali sam da vam ispričamo iskustvo. 90-ih i početkom 0-ih godina 21. veka. Ja sam za Svetog Nikolu išao na 11 slava. Na 11 slava. Za Svetog Aranđela na 7 slava. Na Svetog Stefana 9. januara na 4. Da ne spominjem ove manje slave. Sada idem na dve slave na Svetog Nikolu, na jedan Aranđelov dan. Znači, u jednom momentu je bilo jako u modi slaviti, a danas sveštenik opet dolazi kao 50-ih i 60-ih samo u moju kuću. Šta to znači? Znate šta znači? Znači da oni su hteli u jednom momentu svi da se predstave kao vernici i kao čestiti Srbi, a onda su videli da je moda prošla. E vidite. Ja nikog nikad neću zlostavljati sa tim šta slavim, koji je moj svetac i koga poštujem. Da li ja znam 4 posljednja srpska patrijarha? Lično, da.
znam. Znam. I ponosan sam na to što i znam. Da li sam se ikada ikome zbog toga obratio? Nikad. Zbog svog nekog problema ili zbog neke urgencije nikad mi nije palo na pamet. Ali, sa velikom radošću sam prošle godine išao u srpsku školu u Zagrebu. Sa velikom radošću sam napravio promociju moje knjige u Srpskom privredniku u sred Zagreba. Dva puta. I odneli knjigu na ćirilici. Moja prva promocija je bila na ćirilici. Knjige na ćirilici. I najponosniji sam što su dve gospođe ukrale knjigu da. I pobegle. Odatle. Na to sam ponosan. Kao što sam ponosan na posljednju promociju. Znate zašto? Zato što smo sve knjige koje smo prodali dali za stipendiranje dece kroz misiju srpskog privrednika. Zašto? Moj otac je kroz to zdanje u Preradovićevoj ulici prošao 1926. godine. Tamo je dobio drveni kovčeg, drveni sanduk mali i sa njim je došao u Pančevo na zanat kao 12-godišnjak. 14 godina kasnije, kao čovjek od 26 godina, imao je svoju fabriku gde je sad Beograd na vodi, na ulasku Beogradski sajam. Imao je svoju fabriku. Ja to ne mogu da zaboravim. Jer moj otac je jedan od 43.000 siromašne dece sa teritorije Hrvatske, srpske dece, koja je srpski privrednik od 1897. do 1941. poslao na školovanje, na zanate, ne bi li napravio srednju klasu na teritoriji Hrvatske. Jer su nekad Srbi bili iz Krajine i Banovine, samo panduri ili vojnici, odnosno živo meso. A onda je neko sa vizijom, taj gospodin Matijević, koji je osnovao srpski privrednik, koji je bio osnivač Srpske banke u Zagrebu, rekao, ajde da napravimo humanitarnu organizaciju i da promenimo nešto. Da li u slučaju mog oca promenjeno jeste? Moj otac je napravio fabriku kad je izbio rat, drugi svjetski rat, imao je 6 inženjera i 41 radnika, sve su mu oduzeli 46. Ali 48. je osnovao prvu zanatsku zadrugu koja se zvala Jugoslavija u Beogradu. 1952. sa pokojnim El Grand Milovanom ili Milovanom Jakšićem je obnovio Bask kao najstariji beogradski fudbalski klub osnovan 1903. Pa je sa Senjakom pored Careve Ćuprije rehabilitovan pa napravljen Bask, pa moj otac sa zidao tu ogradu oko tog stadiona. A ja, dok je on navio, ja sam upao u Krečanu, pa me pokojni El Grand Milovan izvadio iz Krečane, pa je 2 mjeseca kasnije umro predvodeći zvezdu u Egiptu. Pa je moj otac napravio kao takav 3 najvažnija audio i televizijska studija u istoriji Beograda. Napravio je 58. televizijski studio na sajmu. Napravio je studio 5, studio 6 i studio 10 u okviru sistema radio televizije Beograd. A ja sam, kad sam počeo da radim na radiju, dovodio prve grupe od 68. do 74. upravo taj studio koji moj otac napravio. Dakle, šta hoću da kažem? Iz te male ideje koja je rođena u Zagrebu, kroz proces srpskog privrednika prošli su neki važni ljudi. Jer zahvaljujući mom ocu, ja sam upoznao, recimo, Čika Dragišu Brašovana, s kojim je moj otac radio.
Čike Dragiša Brašovan je jedan od najvažnijih arhitekata koje je ova zemlja imala u 20. veku. Zamislite Beograd bez Bigza, zamislite Zemun bez vazdušne komande ili zamislite Novi Sad bez grade Banovine. A? Te tri velike lađe pored vode. Jedna pored Save, dva pored Dunava. To je sve napravio Čike Dragiša Brašovan. Statom je radio na oko Petroradinske tvrđave krajem 50-ih i početkom 60-ih. I znate, slušajući te ljude, možete svašta da naučite. Slušajući taj neki svet koji je nešto pravio i ostavio neke tragove. E, dakle, šta hoću da vam kažem? Ja sam pobegao totalno od pitanja koje ste me pitali. Ne, ne. Šta hoću da kažem? Biti Srbin znači imati razumevanje za sve druge narode. Jer nije narod, svaki narod je dobar. Ali pojedinci koje rade gadosti u ime tog naroda, mi po njima, nažalost, često identifikujemo čitave narode. Ja sam odrastao kao autostoper po putevima i bespućima Evrope pre nego što su bili autoputevi. Ja znam da nema loših ljudi u Italiji, da nema loših ljudi u Švajcarskoj, da nema loših ljudi u Francuskoj, u Britaniji, u Irskoj, u Holandiji, u Nemačkoj, u Austriji. Pa ja sam tu spavao i po kućama i po štalama, ali niko me nije pitao je li ti Srbin pa te ne primamo. Mene jedino u životu, nisu 2006. pustili u Francusku, jer me Air France, imali smo kao porodica kartu Beograd, Paris, Boston, išli smo na dve svadbe u Ameriku. I Air France-ov avion je zakasnio u Parizu, pa nas nisu preveli na connecting flight za Boston, pa smo morali da ostanemo 23 sata. Dobili smo vouchere za hotel u okviru Charles de Gaulle aerodroma. Nisu nas pustili zato što smo Srbi. Pa kad sam napisao 11 pritužbi francuskom ministarstvu spoljnih poslova, francuskoj policiji, francuskim novinama, Figaro, kad sam napisao Boston Globe-u, New York Timesu, kad sam poslao IATI, Međunarodnoj organizaciji za vazdušne letove, dobio sam 9 izvinjenja. A zašto ja nisam pušten 2006? Da li sam ikome naneo, ja ili moja porodica, neko zlo? Ne. Nego zato što je neko u naše ime, u ime Srba pravio gadosti. E pa to je moje pitanje, jer mi, jer onaj bio, sad mi je stao mozak, da li je bio onaj Norvežanin koji je pobio one studente na onom ostrvu. Tako je. Ali on je usamljeni patološki ubica, nije predsednik te države, niti premijer. Ima primitivaca, ima zločinaca u svim narodima. Sigurno. Ali oni su oni obični, tako, ali on obično su marginalizovani, kažnjeni itd. Ali kada vi jednog primitivca, nasilnika ili zločinca postavite na čelo države, da ne govorimo o kolektivnoj krivici političkoj i pravnoj. Ajmo da govorimo o moralnoj odgovornosti. Kakva je ta zajednica? Jer možete vi biti doktor, pa se opredeliti, možete biti, ne znam, Dana Grujičić koja će pristati da bude ministarka i možete biti profesor Mitić koji će u Nišu napraviti to na kardiohirurgiji šta je napravio. Možete biti matematičar ili uspešni u svom poslu, pa ćete biti Teodorović koji je na primjer na jednoj strani ili da budete predsednik skupštine koji će se zahvaljivati Aleksandru Vučiću. Možete biti sportista u vidu Dragana Džajića ili u vidu Nemanje Vidića. Dakle, možete biti Srbin poput
Petar Pece Popovića i možete isto biti Srbin kao što je, a koga da uzmemo, koje god, i Ratko Mladić je Srbin, razumete? I sada, gde je ta linija gde kažete, u redu, ja sam Srbin, ali ja nisam takav Srbin. Ja jedino što imam zajedničko sa tim čovjekom jeste da sam se rodio na istom prostoru, imam u istoj državi i tako, ali ništa sa tim čovjekom više zajedničko nemam. Bliža mi je, ne znam, neka pevačica tamo u Parizu nego što mi je neki komšija koji je streljao decu u Predoru ili tako dalje. E, znate, koje je moje najveće zadovoljstvo? Recite. Ja živim u kući u kojoj sam rođen. Ja nikad nisam zaključao kapiju moje kuće. Ona je uvek otvorena. Za nevoljnike, za ljude koji možda se najbolje ne razumemo, ali su svi dobrodošli u moje dvorište. Mm-hmm. Tako je bilo i 92. kad je u mojoj kući je bilo dvoje muslimana iz Bosne, Srbin iz Sarajeva, njegova žena Hrvatica iz Hercegovine i njihovo dvoje dece, jedno se predstavilo kao Italijanka, a sin kao sa Islanda. U jednom momentu su stanovali. 95. sam imao 14 raznih Popovića pobeglih od Oluje u kući. U moj kući, nedavno me iz Praga zvao čovjek koji je 71. Bio novinar iz Zagreba, radili smo zajedno na nekom festivalu, smo pisali zajedno za Arenu Zagrebačku i javio mi se, posle 53 godine javio mi se iz Praga. Živi između Hong Konga i Floride, ali je bio u Pragu pa je upoznao nekoga ko mene zna pa su se javili. To ću da vam kažem. Kod mene je stanovo čovjek koji je posle spavao, kod mene na podu čovjek koji je posle postao najvažnija osoba u svjetskoj diskografiji. Znate, nisu pitali autostopera koliko god hoćete, iz Holandije i Engleske je spavalo. Po dvorištu i po kući. Ali šta hoćete vam kažem? Pa to je normalno. Ne možete vi dobrotu koju ste negde primili da zaboravite. Dobrota kruži. Vi morate da uzvratite dobrotu koju ste na nekoj adresi dobili. Pa lako je meni sada kad odem u Amsterdam pa na trgu dam, ima čuveni japanski restoran, pa ja tamo odem, pa uživam i gledam trg, gledam neke ljude koji sede na centru oko spomenika i kažem, pa ja sam tu spavao 69. A, bos. Pa sam razmišljao da li ima neka prazna kuća gdje možemo da se uvalimo, da spavamo ili ko svira u klubu Paradise pa da odemo da provedemo makar deo noći i da čekamo dok ne svane. Znate, ja sam spavao na Pikadiliju, to je bilo normalno, ali sad spavam po hotelima. Ali je mene tamo nekad neko nekom dobrotom ozračio. Ja se sjećam, prelazili smo, moj drug Zoran i ja, La Manche, jedne noći kad smo išli da gledamo Rolling Stones-e u Hyde Parku. I na ulasku na feri dve devojke pitaju kako ćete to nam donati? Mi kažemo, autom, vozimo vas. I one nas nahrane na feriju. I sad izlazite u doveru i mi namjerno da nas one ne vide, misleći, one su već otišle. Izlazimo, nas dvojica posljednje, a njih dve stoje pored onih kućica gdje je bila pasoška kontrola i čekaju nas. Samo klimaju glavom i mi peške uz dover, ono noć, praskozo je odvratno vreme neke i sa dve kese, odnosno futrole za spavanje, uvlačimo se i spavamo i naiđe prvi feri iz Danske, naiđe neki kamion koji nosi mleko iz Kopenhagena za London i primi nas i doveze nas do Wimbledona. I onda shvatimo su devojke Amerikanke koje nas povedu kod njih na Earl's Court, tamo smo stanovali, kupe nam i Japanke da ne idemo bosi. Šta hoću da vam objasnim? Kako to da zaboravite?
Pa to negde morate da uzvratite. Ali šta je zaraznije u ovom trenutku? Sad je modernije. Da li je zaraznija mržnja i zlo ili ljubav i dobrota? Ja vam moram reći, sad je modernije tetovirati na ramenu sveca i crkvu, obesiti i dalje krst veći nego patrijarh i mrzeti sve one koji nisu Srbi. Kako tumačite tu promjenu? Ali i to će proći. Znate, sve kruži. Ja vam pričam i dobrota kruži. Videće ljudi da od tog nema koristi. Kazat će im oni, najbolji, najtalentovaniji među nama, koji su posljednjih 15 godina otišli u svet, koji su dobili svoje ime, našli svoju adresu, prepoznati u poslu, prepoznati po svojim vrednostima, kazat će im da taj svet ne misli o nama. Oni imaju važnije stvari o kojima misle. Znate, mi moramo da shvatimo našu objektivnu veličinu. Znate, u Kini ima 18 gradova većih od Srbije. A vi dalje mislite da ste vi strateški partner s nekim. Niste. Mi moramo biti svesni naše veličine, naših potencijala, biti ponosni na naše posebnosti i naše vrednosti. Ali ako ostanemo bez naše vode, kao što polako ostajemo, ako ostajemo bez našeg vazduha, kao što polako ostajemo, ako rasprodajemo našu zemlju, kao što je polako, ali sigurno rasprodajemo, na što ćemo biti ponosni? Bićemo ponosni na najbolje ljude koji nas zastupaju u inostranstvu, bićemo ponosni na naše spomenike kulture koji neće biti samo na našoj teritoriji. Bićemo ponosni na grobove koje ćemo obilaziti, a neće biti na mestima na kojima smo navikli da budu. Kad smo bili mali, bili su u zemlji u kojoj smo rođeni. I kad to shvatimo, vidjet ćemo da ne možemo samo da gajimo najveću vrlinu koju non-stop gajimo, a to je vrlina kurčenja. E, ne možemo više. Moramo da stvarno delimo civilizacijske vrednosti. Da se sa svetskim poretkom slažemo, pa ne slažemo se, ali moramo da nađemo naše mesto. Znate, ja nikad nisam otišao u neki grad da nisam ušao u tu crkvu, u katedralu. Kao što sam i na Broadwayu, na ćošku 25. ulice bio u našoj crkvi Svetog Save. Na srpskoj svadbi, gde je naš pop na engleskom držao, vodio svadbu. Naš pop. A hor pevao na srpskom. Znate, i to je malo, priznajte, čudno. Da. A ja se u džamiji, u katoličkoj crkvi, u svakoj katedrali krstim na isti način. Ne veđam ja druge, nego hoću da tim gestom, ako neko gleda, shvati da je bogatstvo religije upravo u tome što je svaka religija u osnovi zasnovana na ljubavi, a ne na mržnji. Amin, amin. Reklame, pa treći deo emisije Bez ustručavanja. Bez ustručavanja. Hvala što ste sa nama i posle reklame. Emisija Bez ustručavanja na KTV televiziji. Petar Peca Popović, moj večerašnji gost. Kad ste rekli ovu disciplinu kurčenja, bipova će moj kolega, ali nema veze. Da, to je zaista, zaista zanimljivo. Evo na mom primjeru. Ja ne mogu da ne kažem da i ja imam sklonosti ka tome. Jer, ne znam, za mene
Jer po meni malobrojnim narodima je ta disciplina možda mehanizam odbrane da bi opstali, da bi voljeli to svoje što imaju. Mi smo učeni, ja sam rođen u Jugoslaviji, ja sam obrazovan u Jugoslaviji, mi smo učeni da je Jugoslavija, ne znam, najbogatija država sa najlepšom obalom, sa najlepšom ravnicom, najlepšim planinama, mi smo posebni, upravo to, na svetu nema takve zemlje kao što je bila Jugoslavija i pa, ajde sad moram ovako na već u drugoj polovini života da kažem, teško mi je da se odreknem tog osjećaja da zaista da li ima neka zemlja tako lepa kao što je bila Jugoslavija, ali da prenesem to i na druge kategorije, ja kad slušam Milana Mladenovića, ja ne znam neku pojavu u svetu slično toj pojavi. Meni je Točak najbolji gitarista na svetu. Meni su, ne znam, i Zvezda i Partizan su mi ono najbolji klubovi na svetu. Iako znam da nisu. Iako znam, meni je Beograd jedan od najlepših gradova na svetu, iako znam da nije. Ali to je jednostavno, mi smo tako naučeni. To nije neka vrsta kurčenja, nego jedna vrsta neke neobjašnjive ljubavi prema tome što imamo. I preuveličavamo verovatno zbog mehanizma odbrane jer smo malobrojni, mali smo, često smo gubili sve što smo imali i odatle ta neka vrsta, ta neka ljubav prema tome. Zar ne mislite tako? Pa ja isto gubljenjem Jugoslavije shvatam šta smo izgubili. Ja ne mogu da zamenim generacijama rođenim krajem 90-ih koji su sada u naponu svojih uverenja i svojih strasti. Da ne misle da smo se rešili velike bede. Kad smo se odvojili i osamostalili. Ali ta zemlja u kojoj sam ja rođen, ona je bila zapravo nukleus Evropske unije, kad malo bolje razmislite. Ona je spajala različite vere, različita plemena. I funkcionisalo je. Imali ste planine divne. Imali ste divnu obalu. Ja prošao sam dobar deo sveta. Ja verujem da od Jadranske obale nema lepše. Nema lepše. Imali ste i planine. Imali ste divne reke. Imali ste tu hlebotvornu ravnicu za koju se pričalo u mojoj školi, Branko Radičević, da možda hrani celu Evropu. Isto. Ali se sad ispostavilo. Evo, hrani Beograda, ne Evropu. Ali sad se ispostavilo da moja zemlja u kojoj sada živim poljoprivredne proizvode prodaje na godišnjem nivou za 2,5 milijarde. A površina koja je manja od Vojvodine manje ima plodne zemlje. Holandija, Belgija, Luksemburg i Danska. Godišnje imaju 12,4 milijardi evra od izvoza poljoprivrednih proizvoda. Da. Pa hvaleći se sami sobom zaboravili smo šta možemo od Na čemu je Srbija u stvari postala Srbija? Na poljoprivredi. Zaboravili smo na poljoprivredu i stočarstvo, recimo. Drugčija su vremena, ali ja sam rođen kad nije bilo 3 milijarde ljudi na zemlji. Sad ima 8,3 milijardi ljudi na ovoj planeti. Ne zaboravite, moje vreme, takvi kao vi su bili svi. Svi smo bili žgoljavi. Danas na zemaljskoj kugli ima milijardu debelih, preuhranjenih, bolesnih. Milijardu gojaznih. E, to treba nahraniti. To smo zaboravili. Znate, svet se menja, ali ja kad kažem, moramo biti svesni, ponosni na ono što jesmo. Zašto bi se mi stideli najboljih ljudi u našoj prošlosti? Zašto bi se stideli rezultata koji se ne mogu izbrisati digitalno ili gumicom? Pa zato što različito gledamo na tu prošlost. Jer, na primjer, današnje generacije drugačije gledaju, na primjer, na
Tita nego što verovatno gledaju vaša, gleda vaša generacija. Drugačije gledaju na kralja Aleksandra nego što su gledali neke druge generacije. Drugačije, da ne govorimo o kako gledaju o raspadu te države i šta je ta država zapravo značila. Različito gledamo ili nam se to gledište nameće kroz filmove, kroz obrazovni sistem, kroz političke poruke. Jer vi ste učeni, na primjer, kao ja, da je Milan Stojadinović, ne znam, nemački čovjek, da bi on odveo Jugoslaviju, trojni pakt, u savezništvo sa silom osovine. Današnji predsjednik kaže da mu je on idol. Mi smo učeni da je Milan Nedić kolaboracionista, danas je on srpska majka ponovo. Mi smo učeni da je Draža Mihajlović također zločinac i izdajnik. Danas je spomenik Draži Mihajloviću podignut u vašem Beogradu. Dakle, različito gledamo na prošlost, kako da živimo onda u budućnosti? Kakva nam je budućnost? Znate šta? Ja vam pričam, spominjem podele. Podele. Kao što se delimo na zvezdaše i partizanovce, tako se delimo na sve. Neko je zapamtio Drugi svjetski rat po nekim gestovima kasnijih izdajnika. A neko je zapamtio dolazak pobednika u Beogradu oktobra 1944. po zlodelima koje su napravili. Po zlodelima. Ne samo po oslobađanju, nego po zlodelima. Tako da ja ne pristajem ni na jednu isključivost, odmah da vam kažem. Jer svaka isključivost vodi novim mržnjama. Ja sam u zaključnim godinama mog života. Ja ne pristajem. Ja nemam više vremena nikoga da mrzim. Ja nikad nikoga nisam mrzeo. Ali tek sad neću u starosti da pristanem da moram nekoga da mrzim. Hoće da vam citiram posljednju izjavu Aleksandra Vučića koji kaže: uvek smo imali one koji mrze Srbiju i uvek smo imali one koji mrze srpski narod, ali je većina... I uvek smo imali one koji su se na mržnji okoristili. Što bi rekao Duško Kovačević, on je napravio mrsnu političku karijeru na našem poslovnom životu. Ne bi o politici. Vi ne biste u politici. Znate šta? Ima mnogo lepih stvari u životu. Ima mnogo lepih stvari u životu. Ja predlažem mladim ljudima da gaje radoznalost. Politika će biti i proći. Ali mnogo ima lepih stvari koje treba zavoleti na vreme. Kasno je, ružno je u starosti zavoleti. Ja sad kad upoznajem neke divne ljude, znate šta im kažem? Žao mi je što vas tek sad upoznajem. Nemamo vremena za ljudovanje. Nemamo vremena da delimo tu dobrotu. Divno je kad imate nekog ceo život. Ja ove godine stavim 50 godina braka sa mojom ženom. Pa divno je kad nekog možete da uvatite za ruku posle 50 godina. Pa daj, ja se tim ljudima divim. Baki, deki koji vidim kako se drže i vode zajedno ruku pod ruku. Zar ima išta lepše? Pa zar nije to najlepša poruka ovima koji bi da tuku, koji bi da biju? Koji bi da ubijaju mog vršnjaka u zatvoru koji nije imao pare da plati mandatnu kaznu? Pa zamislite kakav će život biti tim ljudima koji su mladi, 20 i 21 godina. Kako će živjeti ostatak života znajući da su ubili nekog ni krivog ni dužnog? Nadam se zaključani do kraja života. Ne. Ko je u posljednjih 12 godina izašta bi osuđen, pa će biti on. Ha, ja kažem, nadam se. Znate šta, vi kažete nećete o politici, ali upravo to nebavljanje politikom je dovelo do toga da je vaš brak trajniji od naših država. Zumete? Ono što ste vi napravili je trajnije od onoga što su napravili neki državnici. Trajete duže i od bivše Jugoslavije, i od treće Jugoslavije. Pa to je Margita Stefanović meni jedan put pričala. Meni fali nešto sa znakom trajanja. Trajanja. Ali, znate šta?
Ja se bojim da su čak i oni koji bi morali da se da tetoviraju ovde poruku patrijarha Pavla, budimo ljudi. Da čak i oni koji bi morali to svake nedelje na liturgijama da kažu, zaboravili. Znate, dok ne budemo rehabilitovali obrazovanje, dok ne budemo poštovali učitelje i učiteljice i nastavnike i profesore, mi ne možemo očekivati bolje. Znate, evo, sad je ustanovljena nova skupština, je li tako? Evo šta ja apelujem da bude prvi zakon. Shvatite me kako hoćete. Pošto će biti većine da to izglasa, da izglasaju da su kupljene diplome nasledne. E, znate šta? Da ne moraju i njihovi unuci, sinovi, praunuci da kupuju diplome. Znači, ko je jednom nešto platio? Jer to je model ponašanja. To je legalizovan model ponašanja. Jer te diplome im omogućuju da maltretiraju ostale ljude po ovoj državi. Na svim nivoima. Na nivou opštine, na nivou grada i na nivou republike. Pozabavit ćemo se i time. Samo da vas pitam, jeste poznavali Duška Radovića? Bože. Je li on bio partizanovac? Bože. Je li bio isključiv? Ne. Da li znate? Da li znate? A danas? Ja čuvam knjige. Znate da danas na derbiju, moja žena je otrovana zvezdašica, nekoliko puta sam. Vodim je na derbi i nas zaustavlja policija kad ulazimo na tribinu i oni nas pitaju ko za koga navija. Ja kažem, ja navijam za Partizan, nažalost ona navija za Zvezdu. Kaže, razdvojite se, jedan na jednu, žena sa ženom, jedan na jednu tribinu, jedan na drugi. Ja vam moram reći, pošto me pitali za ga sam Duška. Aha. Dakle, petkom, on mene zove telefonom i kaže, Peco, jel važi? Ja kažem, važi. Znate šta to znači? Ko izgubi u nedelju, kupuje knjigu i nosi u ponedeljak. Ja sam imao više knjiga, ali u tom periodu, dobro, krajem 70-ih, početkom 80-ih. Međutim, sećam se jedne stvari. Ja kao zvezdaš sam doveo neke važne fudbalere u Partizan. Moji najbolji drugovi su fudbaleri iz Partizana, osim Pižona i Duleta Savića s ove strane. I dobro, znao mnogi. Ali, kada je išao 79. Na letnje pripreme sa Partizanom, na letnju turneju po Francuskoj, poslao mi je razglednicu na kojoj je napisao: Dragi Peco, hvala vam na Bobetu Pavkoviću. Evo, svako veče mi svira i peva. Šta hoću da vam kažem? Ja se sa tim ponosim. Moj dragi prijatelj je Dule Vujošević. Moj dragi, poštovani, je Željko Obradović. Ali ja to sa punim srcem kažem. Moj dragi drug je Božo Koprivica. Ima li veći navijač Partizana? Ne. Ne. Ali na promociji njegove knjige je zvao mene uz 6 Partizanovaca na promociji. Upravo to kažem. Ali šta hoću da kažem? Ali izvan tog vašeg kruga divlja isključivost. Ne, mi smo išli na utakmice zajedno, zvezdaši Partizanovci. Pa sedimo zajedno. Pa kad Partizan da go, onda mi kupujemo semenke. A kad Zvezda da go, onda oni nama kupuju kikiriki. Šta, to je bilo normalno. Normalno. Ja sam sedeo na klupi sa rezervnim igračima Partizana 75. kad je promovisana pesma Volim Partizan. Jer sam ja učestvovao, oko davo savete neke Bati Kovača, oko nekog ko bi mogao da peva, ispalo je da može peva tu himnu. I hor, koja je bio u horu, koji je pratio. Je li bio i Bora Đorđević? Bio. Veliki zvezda šesto. Ali nije to važno. Sedeo sam sa Ivom Golcem, Iva Golac je moj drug iz detinjstva, dakle, gospodin Iva Golac. Dakle, šta hoću da kažem? To je bilo normalno. Mi smo nasledili tu priču
Šekulajac sam je to često pričao. Pre utakmice ode sa Zebecom i Ladinovićem u kafanu, pa se prvo posvađaju, pa kaže tebi ću kroz noge, a tebe ću da okrenem. Pa se po utakmici, tokom utakmice tuku, a posle utakmice opet odu pa nastave gde su bili pre toga. A danas? Nije sport. Danas je sve drugačije. Sport u svojoj prirodi nema afirmaciju mržnje. On ima afirmaciju pobede nad sobom. Pobede svog treninga, svoje discipline, da ostavite željeni rezultat. Ali vi pobeđujete rivala, ne neprijatelja. Ali u svim kategorijama koji je pa meni trebalo da nas povezuju, dakle i sport, mi se delimo. I film, mi se delimo. Evo mi sad, mi smo snimili Jasenovac, vi niste snimili Jasenovac. Mi snimamo ove filmove, vi niste snimili ove filmove. Pesma za Euroviziju, ko nije za Breskvicu i za njenu pesmu, on ne razume šta je narodna pesma, ne razume šta je Srbija, ne razume šta je srpski melos. Dakle, mi se i po muzici, i po sportu, i po filmu, i po kulturi delimo. Ja pripadam generaciji koja na to ne može da pristane. Nemam kapacitet za to. Ja nemam kapacitet predviđen za mržnju. Mm-hmm. Nemate taj mod? Nemam. Ja nisam odrastao u takvom ambijentu. Ja nisam dozvolio u mojoj kući, mojoj deci, da mrze jednu ekipu ili ovu ekipu ili da vole onu ekipu. Sami su izabrali koga vole. Vi ste rođeni koje godine? 49. Dakle, posle drugog svetskog rata, gde je bilo mnogo više tla za mržnju. Ali kazat ću vam nešto. Vašem ocu rekli ste da se komunisti oduzeli fabriku. Tako je. Vi imate takođe i po tom osnovu da mrzite i komuniste i tu vlast. Tako je. Vi nikoga ne mrzite. Tako je. Njihova deca su dolazila na naše slave. Eto. I dan danas. Eto. Dakle, ja nemam tu vrstu. Ali vam moram reći moje razmišljanje. Kao porodica imali smo tri kuće na Jadranu. Imali smo prvu u Crikvenici, drugu u Tučepima, treću u Vodicama. Kada je otac odlučio da uzme taj deo kuće u Selcu pored Crikvenice, 1960. 59. smo išli na neko letovanje, pa je otac to prepoznao, pa je to uzeo neku kuću na nekoliko godina. Najbolji gosti u Crikvenici, koja je fenomenalno turističko mesto bila i tada, su bili Nemci. Pazite, 14 godina posle rata. Godina posle. A ja pitam, tokom mojih promocija koje sam imao, tokom mojih knjiga, uvek istu stvar. Pa zar je moguće da posle 14 godina oni budu najugledniji gosti, a nama treba 30 godina da se ne smanji mržnja, odnosno da se uveća? Tako je. To je stvar države koja promoviše bratstvo i jedinstvo i mir i poštovanje i ljubav. Dakle, država je taj aparat koja može... Upada, Jugoslavija je počivala na tome. Ali ja najviše mrzim kad dođe leto, pa kad počne obeležavanja raznih godišnjica. Mm-hmm. Onda je novi impuls mržnje. I to traje nekoliko nedelja. I ko ima jedini korist od toga? Političari. A niko ne pita, kako objašnjavate fenomen da je 40 i nešto hiljada Srba izvadilo radne dozvole za Hrvatsku da radi duž Jadranske obale, jer će dobiti 6 puta veća primanja nego ovde što imaju. A po Beogradu su vam kelneri sa čudnim jezicima. I voze vas, ko vas sad vozi? Šrilančani? Ne, pitao me jedan put u autobusu 44, kad je došao kneza Miloša skretanje, da li da produži Takovskom i krene. Ja kažem, ne, levo. Hvala. Dakle, šta hoće da kažem? Pa dobro i to je novo. Pustite... Mene je u San Francisku, gde je izmišljen Uber taksi,
kad god sam ušao, nikad me nije vozio niko beo. Ili me vozio Meksikanac, ili me vozio Brazilac, ili me vozio iz Pakistana, ili me vozio sa Tajlanda. Čak i ne znaju ni jezik, ali imaju GPS ukucano odakle dokle sam naručio vožnju. I kad ih nešto častite, ste platili ranije karticu, kad ih nešto častite, klanjaju se. Ali šta hoću da vam kažem? To vama ne smeta. To vama ne smeta. Vama smeta autobus iz koga otpadne točak i ubije ni krivu ni dužnu ženu i niko nije kriv. Ja se sećam 90-ih. U trolebusu 41 sam propao kroz pod i trčao sam. Trčao sam, da li mi verujete, dok nisu zaustavili majstore koči. Drugi put sam držao u trolebusu 28. Na zadnjoj platformi sam bio sa mojom bivšom devojkom, mojom ženom. Držao sam se za držku i on je ukočio. Držka je ispala. Ja i moja žena smo pobili kao kegle. Na kuglanju pobili smo sve do šofera. Sve smo srušili ljude. I ja se otkačila šipka. Pa to je problem. Nisu problem ljudi. Naučit će i naši ljudi po inostranstvu svašta da rade. Kao što i mi uvozimo radnu snagu. Pa to je svet u 21. veku. Međutim, nije fair da rade u neuslovnoj atmosferi. Ne možete da vozite pokvaren autobus. Ne možete da vam se zapali trolejbus. Ne može da vam se autobus harmonika razdvoji. Pa to nije lepo. Nešto je opasno. Nego estetski nije lepo za grad koji hoćete da afirmišete kao centralno turističko mesto na Balkanu. Znate, nije lepo. O tome morate da vodite u turističkoj ponudi računa. Znate, ne možete da dozvolite da se završi utakmica jednog košarkaškog kluba, da izađu navijači, a da ih drugi prebiju, pritom svi maskirani u crno, sa istim očugama, a da vi već dva meseca ne kažete ko je to bio. A uvatite babu koja nema kartu u autobusu, pa je predstavite u svim medijima. Dakle, ovdje kad ukradeš milione, pojavite se inicijali. Onda si biznismen. Pojavi se inicijali, a kada nemaš bus plus, onda ti se objavi celo ime i prezime. Pa šta je to? Šta pa, je znate, to? Mi pa i to je da, politika. Ne, mi moramo da rehabilitujemo institucije. Potreba ove zemlje, ja ne kažem države, nego zemlje, je da rehabilituje institucije. Ne možemo da dozvolimo i ne sme da postoji sistem u kome je jedan čovjek zamena za sve institucije. Sada kad, samo da raščlanimo ovo, pošto se obraćamo i mlađim gledaocima koji kažu pa i Jugoslavija, i druga Jugoslavija se zvala Titova Jugoslavija, ali Tito nije bio neka zamena za sve institucije u toj zemlji. Možda je ponekad bio arbitar, možda je bio vrhovni autoritet, ali je ta država imala sposobnije, mnogo sposobnije institucije na nivou mesne zajednice i opštine nego što ih mi sada imamo. Ali ne zaboravite, Jugoslavija je imala kriterijum od 22,7 miliona stanovnika i potencijalnih kadrova. Vi sad živite u jednoj sredini u kojoj je objektivno kapacitet, mi ne znamo tačno, ali oko 6,5 miliona. Od toga u institucije mogu da uđu samo oni vernici koji pripadaju jednoj veroispovesti, odnosno jednoj partiji. A vi ne možete da imate nekog ko tu ne pripada, a taj koji tu pripada ne sme da odlučuje bez dozvole. Prema tome, nemate nezavisnost institucija. Pa dobro, gospodine Popoviću. Pazite, koliko para mi gubimo
što dajemo pare onima koji su nesposobni, jer ih je sam vrhovni kriterijum nazvao nesposobnima to, i šta bi oni bili da nije on? To nema mnogo veze sa veličinom, jer i Austrija je nekada bila država od 60 miliona stanovnika, pa je svedena na nekih 8 do 10 miliona stanovnika, postala republika, više nije bila monarhija, pa je Beč funkcionisao i 20. i 30. godina 20. veka. Nije kolabirao kao Beograd. Pa dobro, vi pričate do... o 30. a mi pričamo o 20. u 21. veku. Ajde da kažemo, i Austrijanci su izgubili neki rat, izgubili neku veliku državu, svedeni na neku, na četvrtinu onoga što su imali. A šta mi nismo izgubili? Pa i mi smo, ajde da kažemo, sve smo izgubili, ali nikako da se snađemo u tom porazu. Za to trebaju vizionari. Mm-hmm. Vizionari. Slažem se. Ajmo o vizionarima u završnom delu emisije. Odgledajte poslednji blok reklama. Vrlo brzo poslednji deo emisije Bez ustručavanja. Bez ustručavanja. Finale emisije Bez ustručavanja, Petar Peca Popović, moj večerašnji gost, zaista je bilo zadovoljstvo razgovarati sa vama. I čisto listajući i vaše tekstove i gledajući vaše emisije i promocije, ajde da kažemo, tetralogiju ste napisali. Da. Pazite, ima jedan detalj kad to spomenem. Hoću da namerno spomenem i Vaska Popu i Vršački kov, odnosno književna opština Vršac za koju izdajete knjigu. I rekli ste, sve velike stvari, pa i Sena, dolaze iz malih sredina, kažu Francuzi. Pa da malo ulepšamo ovu emisiju, koliko je lepa Srbija van Beograda. Ja sam imao sreću kad sam počeo da radim na Radio Beogradu, kad me Nikola Karaklajić doveo 1968. Bez obzira što sam ja tada više živeo u Glazgovu i u Britaniji nego u Beogradu, ali sam se svaka dva meseca bio tu, taj neki period, te tri godine. Kad god sam dolazio u Srbiju, Nikola me je terao da sa nagrom magnetofonom pođem da snimam u nekom gradu nešto. Ja sam do moje vojske, do 1975. naučio svako mesto u Srbiji. Jer ne možete vi da razvijate simpatije ili vam se dopada nešto ako nemate kriterijum zemlje u kojoj ste rođeni. A ja opet mislim, onaj ko ne voli svoju porodicu i svoj dom, neće umeti nikoga drugoga da voli u životu. Ni da nauči da voli. Ja sam naučio Srbiju. I meni kad koji god deo Srbije spomenete, ja se radujem. Imam nekoga dragoga, imam neku adresu u slučaju Bežanije. I imam neku dobrotu kojom sam ozaren u tom delu Srbije. Ja se ponosim što sam mogao tokom promocije ovih knjiga koje spominjete, ove četiri knjige, i da obiđem što mi je dozvoljeno u Srbiji. Da se razumemo. Nisam ja svuda dobrodošao. Nije vam čudno što nijedna od četiri knjige nikad nije došla u Zrenjanin? To niste pitali. Evo, da pitamo zašto. Zato što nisam po volji. Mm-hmm. Što sam učestvovao jedan put u Utisku nedelje. I to vas je diskvalifikovalo? Ali to ne znači da ja ne volim ovaj grad. Da sa velikom radošću ne idem u muzej koji je napravio u posljednjih 10 godina 10 fenomenalnih civilizacijskih dostignuća sa svojim izložbama i posetio nas na mnoge stvari koje smo skloni da zaboravimo iz zajedničkog gnezda iz koga smo uzleteli. Ali dobro, nije važno, kažem. Obišao sam ja gde mi je dozvoljeno Srbiju. Ali ne zaboravite da sam od aprila 2002. do 1. decembra 2023. odnosno 2022. do decembra 2023. za tih 17 meseci obišao 59 gradova u 12 država sa promocijama. Pri tom
Država me nigde nije finansirala i nigde poslala. Vi nemate sponzora, ne. Novine za koje ste radili nisu imale oglase, da. Uvek ste zarađivali na tržištu. U ovom slučaju, ove četiri knjige su moj poklon književnoj opštini Vršac. Mm-hmm. Zato što mislim da je osnovni red pomoći kad se nešto zida. Kov je ostao na dve gospođe i na dva urednika. Osnovna je dužnost kad se nešto zida dati jednu ciglu. Ja sam mislio, ja nemam nekakvu fondaciju, nemam ništa, da ovo što prodamo knjige pomognemo izdanja knjige koje ne bi se inače mogle objaviti, jer KOV kao i ostali mali izdavači zavisi od raspoloženja pokrajinskog sekretarijata za kulturu ili ministarstva za kulturu. Čak i ta najveća pesnička evropska nagrada, koja se zove Evropska nagrada za poeziju Petra Krdu, čak i ona je bez pomoći. A prepoznaje buduće Nobelovce? Samo šest. Do sada. Do sada. Do sada. Ali šta hoću da kažem? I mislio sam da je to moja dužnost. Ko nije voleo Vaska Popa? Ko nije prepoznao entuzijazam Petra Krdua, koji je tako bio čovek knjige, čovek zbližavanja dve velike kulture, srpske i rumunske? Ne zaboravite, Rumunija je jedina zemlja s kojom nikad nismo ratovali. Dakle, ta njegova izdanja vezana za Siorana i ono što je on radio, Brakušija, to su dometi, to su važni mostovi razumevanja između naroda. I kad mi je pripala čast, kad sam pozvan od Mihajla Pantića da izdajem knjige za KOV, ja sam to doživio kao veliku čast. Mene je zvao i prethodni urednik, ne bili Draško Ređep, ne bili nešto. Ja sam rekao, nemam ja knjige. Nemam stvarno. Ali posle i Mihajlo došao i rekao, ajde pokušamo da izdamo četiri knjige za četiri godine. Ja sam pitao, ko? Pošto ja nikome ne mogu da obećam ništa zbog mog zdravlja. Ne mogu da mu garantujem da ću za godinu dana biti zdrav. I da ću biti sposoban. Ponosni ste vlasnik 15 stentova u vašim koronarkama. Da, a dobro, imam i 8 bypassova. Imam i ICD, integralni kardiodefibrilator. Imam svašta. Ja sam Frankenstein, kad bolje razmislite. Ne, samo ste moderno servisirani. Ne, ja sam dokaz koliko je napredovala medicina, kardiologija, interventna kardiologija, vaskularna hirurgija i kardiohirurgija. Pa dobro. Ali znate šta, meni su svi u porodici umrli od prvog infarkta. Ja sam 8 imao. I 8 preživao. Zahvaljujući upravo doktorima koji su u neuslovnim okolnostima dobili adekvatno znanje, pratili svetska zbivanja na planu kardiologije i mogli da mi pomognu. To je zato što Srbija u nedostatku institucija počiva na ličnom entuzijazmu. Tako, ali izvinite, u svakoj zemlji bez obzira na institucije, vi morate da imate u sebi to čudo i da kažete hoću. Da. Znate, hoću. Hoću da učestvujem u raspodeli tih nekih svetskih vrednosti, svetskih saznanja ili ono što non stop spominjem, svetske dobrote. Ona ipak postoji, ona je neuništiva, ona je u vas i oni. Kako je ko deli, to je drugo pitanje, ali ona postoji i ona obavezuje civilizaciju da ide napred. Da li se mi slažemo? Da li smo mi navikli na dostignuća te civilizacije? Da li smo spremni da delimo veštačku inteligenciju? Da li ćemo biti robovi? Na koji način ćemo sarađivati? Da li će to biti najnovija kolonizacija? To je pitanje. Ja sam srećom ono što je vredilo proživeo. Kako će se snaći sljedeće generacije, to je veliko pitanje. To je i na vama, ljudima koji se bavite naukom, i to će biti ovaj veliki izazov. Ali vi ste rekli, moj život je tužan zato što sam ostvario sve svoje snove. Pa znate, kad ostavite nešto što ste želeli, bilo mali ili veliki san,
I onda ostanete sirotinje, ostanete bez tog sna. I onda vas vuče nešto, nešto drugo. Znate, nešto je bilo u dosluhu i pristojeno s mojim godinama. Nešto nije. Ja sam video ove promocije. Znate, ja sam godinu i 7 mjeseci samo menio kofere. Nije to za moje zdravlje. Znate, trčim u apoteku da vidim ovaj, da mi još funkcioniše elektronski recept, da mogu da podignem te lekove. Dalje, moji lekovi su skupi. Ima nekih lekova koji su skupi. I ovaj... Onda morate budete, kako da vam kažem, na punjenju da biste mogli da sletite sa Malte sa plus 28 u Beograd, pa da uđete u autobus da idete u Arilje na minus 8. Da imate promociju. Da, na minus 8 u sali gdje sam mislio da niko normalna neće doći, gdje sam se uz led popeo u stepenice, a tamo puna sala. Znate, imate tih divnih događaja koje imate. Znate, obiđete mjesta sa koja ste mislili da se više niko ne sjeća. Ja sam otišao u Sinj gdje sam služio vojsku i sam bio počasni građanin kao vojnik. Mislio sam kako, ko tamo se sjeća. Bilo nevjerovatno puno ljudi, divnih uspomena. Odete, ne znam, u Tučepe, pored Makarske, gdje smo imali kuću. Tamo me neko pozvao. Ima četvrtkom. Van sezone čovjek pravi u svojoj konobi kulturne događaje u malom mjestu. I pitao me da li hoće da dođe. Rekao, hoću. I tu dođe čovjek kome sam 1969. poklonio ploču da otvori diskoteku i donio mi je tu ploču. Možete zamislite taj događaj? Možete zamislite koliko me to dirnulo? Kaže, ali ja sam odrastao uz tu diskoteku, upoznao mnogo ljudi i zaradio pare. A ja sam autostopom došao iz Škotske i u Luksemburgu je bila ta ploča. I bolje da mu je dam nego da je dalje vučem na plus 30. Ko je napravio najdublji trag u beskraju? Od živih ili od otišnjih? Od svih. Neko ko nije u knjizi. Zašto ste ga zaobišli? Moja rođena baka. Moja baka. Ona je imala duh nepobediv. Nepobediv duh, uprkos godinama. Pazite, rođena u Šapcu, 901. Kad su čuli topove s ove strane Save, sa sremske strane Save, 3 sestre, ona i 2 sestre, pobegle su u Čačak. Jedna je postala učiteljica, jedna je postala babica. Moja baka je bila avanturista. Ona je rekla, ja idem u život. Otišla je u Beograd da otvori kafanu. Tu je upoznala mog dedu Lazu, originalnog osnivača, originalnog učesnika Vukovarskog kongresa 1919. Rođenog u Sava Mali. Osnivača Komunističke partije Jugoslavije. Rođenog u Sava Mali. Dobila je sa njim moju majku i 2 sina. Razvela se od njega. Moj deda Laza se još 2 put ženio. Razvodio se, moja baka Staća ih je izdržavala, njegove bivše žene. Onda je otišla, napravila kafanu u Subotici. Tokom rata se vratila u Beograd, u svojoj stanu je čuvala Radeta Drainca. Kad je Rade Drainac umro, ona ga je sahranila. Imate u knjizi tu priču da je neka tajanstvena žena bila na sahrane, niko ne zna ko je platio sahranu. Dakle, posle toga, zbog 2 sina koja su otišla sa Nikšićkog aerodroma, sa Kraljem, imali 18, 19 godina kao piloti, otišli, odleteli u Kairo, vozili avioni, RAF vozili tokom Drugog svjetskog rata, jedan završio u Kanadi, jedan završio u Škotskoj. Moja baka
kad je dobila pasoš 58. otišla je u Škotsku, pa je dosadilo, tamo je radila u kafiću, otišla je u Vancouver, otvorila kafanu. Kad se vratila na kraju, početkom 70-ih, radila je na pola puta između Beograda i Zrenjanina u Japanskom Cvetu. To je bio motel, hotel. Da, da. Pored Japanskog Cveta je živeo u onoj maloj kućici koja postoji pored one bare, čuveni slikar Kosta Bradić. Njemu je hranila mace i kuce. I on je poklonio sliku koja je dalje kod mene u kući. Do kraja života je svašta pokušavala i svašta radila. I ništa je nije mrzelo i sve što imala delila. Kad sam otišao u Vancouver da vidim njenu kafanu, šta je s njenom kafanom? Vodio me njen unuk, od pokojnog ujaka, sin, to je znači moj brat. Vodio me mi pokaže u starom delu pored Robsona iza ogromne hale gdje se igrala nekad košarka, sad su Grizzlies i prešli u Memphis. Postoji još ta kuća, tada je postojala 96. u prizemlju na ulazu, to je sad bio hotel 96. za novu 96. ima jedna okrugla tabla na kojoj je pisalo: u ovom hotelu su u oktobru 1969. stanovali Jimi Hendrix i Janis Joplin. Wow. I sad, kada mi je pre nekoliko mjeseci knjigu štampala povodom raških duhovnih svečanosti, mi se štampala knjiga, dizajn za tu knjigu je uradila gospođica iz Vancouvera, koja je našla taj tekst, išla da traži, međutim, srušena je ta zgrada. Ta mala zgrada od dva sprata je srušena. A znate kom je radio omot za knjigu, Geografija rasutog srca? Radila je rođena sestra Miroslava Tadića, gitariste, koji u Los Angelesu predaje gitaru. To je onaj isti dečko koji je 73. otišao u halu sportova i čuo točka i tražio tati i mame da mu kupe gitaru i sedeo na stepenicama pre neki dan prodatog hotela Jugoslavija sa jednim čupavcem svirao gitaru. Čupavac je bio Bajaga i on svirali su gitaru. Mm-hmm. I on je otišao vremenom u Los Angeles. Zamenio je Frank Zappu u Mothers of Invention. A sad predaje gitaru. Ja uvek pričam događaj. Svake godine, krajem maja, ima završni ispit. I njegovi studenti sviraju, a on sedi pored njih, a roditelji su ispred. I kaže: završi moj student. Ja kažem: čestitam. I priđe njegov tata. I kaže: izvinite, profesore, kako vam se čini moj sin? A tata je Carlos Santana. A sljedeće godine, isto svira dečko. I priđe tata, a se sad zove Raj Kuder, i pita: kako vam se čini moj mali? Eto što ću da vam kažem, to je život. To je život. Čudo. Ja sam stvarno upoznao i s ovom rukom se pozdravio sa svima koji su bili kao vaš studio junaci postera u mom detinjstvu. Sa svima sam se upoznao. Da. S kojima sam želeo da se upoznam. Ali taj duh radoznalosti i to da možete sve ako želite, ako žudite, moja baka Staća. Znate, kad je osjetila će da umre, zvala je sve koga poznaje da odnesu sve iz njene kuće. Poklonila? Da. Jer na svet dođete bez ičega. Sa sveta i odete bez ičega. Ne treba vam kuća sa 17 soba. Ne možete spavati u 17 soba. A šta vas drži u životu? Pa dobri ljudi i ta poznanstva. Ti primjeri. Jer da nema tih ljudi i njihovih primjera, ko zna u šta biste vi odrasli? Ko zna kakav biste gad bili? Možda biste stvarno bili političar. Ja sam isto imao sreće da je moja baka, mamina mama, isto mene odgajala i prenela mi taj
taj duh i imam sreću da evo kroz ovaj studio prođu ljudi poput vas i da im stegnem ruku i da upoznajem svoje idole kroz ovaj posao. Ali ima jedna nepravda. Ja kad sam dobio moju decu, ja sam radio po 18 sati dnevno. Mm-hmm. Ja nisam bio dobar otac. Toga se i ja plašim. Meni je otac umeo, ali mi nije rekao sve. I ja sam umeo mlad. I meni nije rekao sve. I ja sam toliko imao na savesti tu, što nisam dovoljno ljubavi poklonio koliko su ta deca zasluživala. Mm-hmm. Ja znam žrtvu moje žene i moje porodice koji su bili zamena. A sad imam unuka pa se trudim, koji ne živi, nažalost, u našoj zemlji, trudim se da ga što češće viđam, da ga vidim, da pokušam da sve ono što dugujem nadoknadite. Jeste, to je problem očeva. Dušan Kovačević u Profesionalcu kaže, mi očevi nekad nešto kažemo ili prekasno ili nikada. To je to. To je to što je meni žao. Što je, sam ja o mom ocu saznao tek kad je umro. Znate, ja se ponosim na to. Moj otac je umro pre 53 godine. Nikad nisam čuo jednu ružnu reč za mog oca. Znate, neko je rekao, ja, pa mogo je onako ili nije ona. Ne, nikad. Kako je to divan osjećaj? To je ogromna stvar. Kako je divan osjećaj? Mi živimo u vremenu u kome kazati da je neko dobar, uputiti nekom kompliment, to znači da ste slabić. Mm-hmm. Ali, a kad ćete mu kazati ako ne za života? Šta će i njemu na sahrani da mu kažete da je bio dobar? Tako je. Ma, vaš potez, kad već govorimo kako ste vi imali očinski instinkt, vaš potez da lebi sol, koju nikad niste čuli, dovedete na hajdučku česmu i da ih popnete na tu scenu. Kako da date priliku mladima, pa i to je jedan očinski postupak, da date priliku jednim mladim ljudima iz Makedonije, koja je u Jugoslaviji tada provincija, i to pokazuje i vašu dobrotu i vašu spremnost da ljudima pomognete kad im treba. A imao sam sreću da budem blizu. Ne, znate šta, ceo život je... Priča je istinita, je li tako? Da, je, odgovara istini. Ali nije to jedini slučaj, sećam. Da, nije sećam. Jedini. Sećam. Jer onda bi bio sebičan. Znate, život se sastoji iz pozajemljivanja i vraćanja. A ja pri pozajemljivanju i vraćanju samo podrazumevam dobrotu. Jer shvatite da su pare samo pare. Ali da najvrednije stvari ne kupujete parama. Najvrednije stvari se ne mogu kupiti parama. One nemaju cenu. Nemaju cenu. Ja što sam radio u mojoj profesionalnoj karijeri, za platu je bilo kad sam radio u novinama ili u Ujedinjenim nacijama ili u Evropskoj uniji ili gde sam radio. Ali vezano za muziku sam sve radio bez honorara. Nikad nisam tražio pare. Zašto? Jer to se ne može platiti. To da vi sanjate paralelno sa nekim snove, sa nekim ko ne zna šta je, a vi mu kažete bit ćeš veliki. To ne može se plati. To ne može da se plati. Ali kad vidite da su postali veliki, vi više ne trebate. Ali i vi se s tim ne ponosite, ne hvalite, ne idete ulicom i ne kažete, ali radujete se kad vas neka zovnu na recimo 50 godina karijere, na 40 godina karijere, pa kad vas neka... Ja ne volim da govorim tim prilikama. E se sećaš one večeri tamo? Je se sećaš ovog prvog nastupa tamo? Je se sećaš kad si ih doveo tamo? Ne, ja o tome ne volim da govorim. To je njihov život, to je njihova karijera. Da oni nisu bili talentovani, oni ne bi došli dotle. Jer Bog kad je delio talente, kad je darivo ljude, njima je dao darove da to znaju, a meni je dao dare da prepoznam pre vremena. Lako je prepoznati
posle. Tako je. Ali znate, ako ih ne prepoznate, kad talenat traži da bude prepoznat, vi ste se ogrešili. Da. Pa da. Vi ste rudar koji zapravo taj nebrušeni grumen, iz tog nebrušenog grumena zapravo prepozna plemeniti metal u tom grumenu. I on bi, da nije vas, da li bi izašao na svetlo dana ili ne, pitanje je. Verovatno ne pod takvim okolnostima. Tako je. I sa takim samopouzdanjem, kad nekome kažeš, to će uspeti. Znate, i kad vidite da to uspeva. Znate, gadan je taj osjećaj kad nekog dovedete, a on kaže, jao, koga si doveo? A kad se završi, kaže, odakle ti ovo? E, taj osjećaj, ja volim. Voleo sam u mladosti. Taj osjećaj. Znate, da ste bili blizu nečega što je važno. Kakva je to privilegija u životu? Verujte mi, velika. Jeste. Yes. I posle mnogo godina videti nekog iz sveta velikog, pa se setiti nekih stvari, pa se on gleda pa pita, je li istina, bio si tamo? Se sećaš toga? A ti znaš da je taj junak sa tvog postela postao deo tvog života. Onog života, da ga ne pitaš jel ti to sviraš iz C dura ili D dura ili jel si ispavo pre koncerta ili nisi. Nego pričaš o tome kako je lepo što je s tim što je radio stekao toliko divljenja i zarazio toliko ljudi da pođu njegovim trakom. To je važno. Nisu sve zaraze kobne. Zahvaljujući nekim zarazama svet se promenio na bolje. Tako je. Muzika je jedna... Da. I književnost, i pozorište, i film. I na kraju krajeva ti važni ljudi koji su govorili i radili se ono što mi nismo umeli da kažemo i uradimo. Puno hvala na ovom razgovoru i hvala što ste došli. Hvala vama na pozivu. Hvala vama. Bilo mi je drago. Hvala vama, poštovani gledalci, na pažnji. Bilo je ovo najnovije izdanje emisije Bez ustručavanja. Ostanite uz KTV televiziju. Bez ustručavanja.